Jure, stan, Jure, moram te pitat nešto, čekaj, Jure. Ti me voš večeras, Valentinovoj? Ako sumenom kod Dragana nakarte oglavni koprtljak odbrani. Ako nećeš, ne čekaj me večeras. Jure, nesrećo jedna. Počupala sa obrve. Pobila brčiće, stavila nove nokte i trepavce. Depilirala se sve za njega. Mislila sam da će mu odvest na 5-6 ljedova i skupe butelje kod nekog masteršefa. On ovako, sve mu je bitnije od mene. Ko će sad prijateljica naoči bez storija na Valentinovu i jedna ti sva. Zakračunat ću je, Jure, dugo je neš vidjeti, ja ti kažem.